Pre tačno godinu dana je Stefanu Subotiću iz Belegiša otkrivena limfoblasna leukemija. Nakon transplantacije koštane srži u organizmu se zadržalo 0,33% neželjenih ćelija. Na poslednjoj kontroli je ustanovljeno da je procenat tih ćelija porastao, tako da je neophodno nastaviti lečenje u Nemačkoj. Sada kada je bio na ovoj kontroli nakon 100 dana, saznali su da postoji mogućnost da mu ćelije neke raka se ponovo pojave i mutiraju i potreban je da pije neki citostatik, neki lek koji košta 6.000 evra mesečno i svaki mesec dana ide na kontrolu, tako da su nam opet potrebna ogromna novčana sredstva da bi nastavili to lečenje. Basket ekipa Zemun je izašla u susret porodici Subotić i u planu je jedan humanitarni turnir 3x3 kako bi se skupila novčana pomoć. Ideja nekada u nekom narednom periodu organizujemo humanitarni 3x3 turnir u kojem će nastupati naravno moja ekipa Zemun 3x3, ali ostali drugari iz 3x3 sveta. Nadam se da će nam se pridružiti neke članovi Novog Sada, možda i Limana, Olimpa, da napravimo jedan, kažem, kvalitetan događaj i da će mnogo ljudi, pozivam ljude da se odazovu pozivu da dođe da prisustuju i pomognu Stefanu. Do sad je skupljeno 120.000 evra za transplantaciju koštane srži, međutim, promjena terapije i nastavak lečenja koje je moguć samo u Nemačkoj zahteva dodatan novac. Upiši 360 i pošalji SMS na 3030 za Stefana.